Da li je u redu praviti razliku između vakcinisanih i nevakcinisanih? Mogu li ucjene i nagrade da promene stavove kod ljudi? Imaju li svi ista prava ili ipak ne? S obzirom na to da je vakcinacija u Srbiji isključivo stvar slobodnog izbora, pitali smo naše sugrađane šta misle o određenim beneficijama koje imaju ili će tek imati vakcinisane osobe. Mislim da je u redu i da svako treba da bude zdrav sam za sebe, a osobito i za druge, da bi bili svi zajedno kao društvo zdravi, živi, veseli. Ne mislim ništa budalaština. Plaćati nekome da se vakciniše, više ga treba obrazovati nego mu plaćati. Taj koji se nije vakcinisao, to je isto njegova odluka. A u daljem postupku trebalo da bude sve jednako, znači da ista prava imaju na sve. Ja mislim da je u redu. Treba. Ovi koji su vakcinisani, treba da imaju prednost. Nije vakcinisan. A nisa, a treba da imaju prednost koji su vakcinisani. Nije fair, iskreno, jer svako ima pravo na da li želi ili ne želi. Sve je to u redu. Nije u redu. Nije u redu. Nema veze, isto, onaj ko neće da se vakciniše, neće, ali svi smo jednaki. Davanje stimulacija osobama koje su se vakcinisale izazvalo je podeljena mišljenja među narodom. Pored svih nedaća koje su nas zadesile, ljudi su se zapitali da li u ovako teškim vremenima ima potrebe za bilo kakvim razlikama i favorizacijom. Ipak, ne treba zaboraviti na zakon koji još uvek važi u ovoj zemlji, a to je da svako ima pravo na svoje mišljenje i sopstveni izbor.